Dobar dan. Mogu da prođem malo? E, dobar dan. Prođite, prođite. Ovako, prvo da vam čestitam. Prvo da vam čestitam Svetski dan volontera. Drugo da vam kažem da ste zaslužili jednu veliku, veliku čestitku. Valjda će neko da se seti nešto da napravi za vas. Krenuli ste sa deljenjem pomoći. Šta je? Sada delimo balone sa vodom i hleb, a kasnije konzerve. Dobro, koliko ima? Ili ima dovoljno vode, dovoljno hleba? Pa ovde trenutno nema, imamo drugi deo u muzeju vode. Imamo ovde dosta hleba, a u toku dana će da stigne hrana da, i ostale potrebe. Dobro, naši sugrađani dolaze, je li tako? Tako je. Tako, da su zadovoljni kako ste vi ovako brzi i efikasni? Jesu, oni nam zaista zahvaljuju, ali neki nisu ni došli za to, ali mi ih pozivamo da dođu da nam pomognu malo koliko to. Uglavnom se žale na količinu, nije im, uglavnom se žale na količinu po članu. Da, dobro, sto ljudi, sto ćudi, nego me zanima da li ste se vi malo šetali i po stanovima, je li tako? Jesmo, jesmo. Jako puno, stvarno, dosta smo radili ovako na terenu i van Crvenog krsta. Trudili smo se da svim ljudima koji ne mogu da dođu po hranu i vodu omogućimo sve što je potrebno. Dobro, i kaži mi ovako, da li si dobila, što kažu, neku zahvalnost, ako ništa drugo, pogledom i rečima od tih ljudi. Samo hvala, kažu. Samo hvala. Dobro, meni je drago što možemo svima da pomogu. Da, bilo je puno sigurno starih osoba koje su jednostavno nisu mogle da dođu. Ima nepokretnih kojima smo morali da nosimo u soliterima koji su na zadnjem spratu, njima smo nosili da nisu mogli da dolaze. Ima ljudi nepokretni koji ne mogu da dođu, pa onda mi pružamo usluge odavde. Dobro, i sad ovako da malo pričamo o vama. Kako ste vi? Dobro. Jeste umorni? Radno. Pa, malo, ali mladi smo. Jeste spavali? Pa, da. Malo nešto kratko, je li tako? Ovako, da li imate još snage, je li tako? Imamo. Pa dobro, a imate i mlađe, čula sam da ima dečice i... Da, dolaze, ali samo mi stari radimo. Da, uglavnom smo mi ti koji preuzimaju veći deo posla. Čak ne damo ni ovim mnogo, mnogo starima da ništa radi. Trudimo se da brinemo svima, da svima omogućimo uslove za... Dobro, znači brinete se ti mladi, čuli smo da ima i 10 i 12 godina, njihova malo ovako godine im ne daju da rade tako nešto, jel tako? Pa se vi brinete čak i za svoje drugove volontere, jel tako? Da, tako je. Dobro, evo ovako, još jednom, sve čestitke i na današnji dan, a i za sve ovo što se ovo izdešavalo, ovih 72 sata bili ste, stvarno ste bili super i svaka vam čast. Hvala vam, hvala! Ove, samo da vas pitam, znači to sam htjela, to što nam se izdešavalo se, ali bi malo da čujem, što kažu, mišljenje naših sugrađana o ovoj deci. A za decu, mislim, pohvale, šta ima već. Da li su ovako ljubazni, da li su brzi? Jesu. Pa da im čestitam onda. Sve najbolje. Hvala. Ovako, pošto je danas dan volontera, naša deca ovdje u Crvenom krstavu su se pokazala i pre ovog dana i uopšte, kako vam se čini, kakvi su bili ovih dana? Pa deca su bila jako ljubazna i prijatna i uslužna, tako da nemam reći. Mislim, vidim da su jako ljubazni, dobri i plemeniti. Sve najbolje. Da, i evo danas posle toliko dana trčanja i tako dalje, evo opet se smeju, šale se, je li tako? Da, svaka čast za decu, tako da nemam reći, jako su ljubazni, dobri i gostoprimljivi i ako neko ne zna nešto uputi ih i to je to. Hvala vam puno. Hvala i vama.